Ne, ne, ide upaka. Upaka, rođen. Gdje skure? Jedan upaka, jedan uraj, kako se, dogovor ste vas da dvojica. raspodijelimo opet ono što nam pripada. Pa kako ćete zapjevat ako odete različito? Sasta si uzeti. Pjevaćemo preko interneta. Preko telefona. Zar i tamo ima internet? Kako na njih ispituje, ne bi što mu rekao. Oj, evo je moja istrbuka, Đuko, ja bi tebe, joj, ja bi tebe, koko bi lutuko, koko bi lutuko. Ja moj moja istrbuka, Đuko, joj, ja bi tebe, ja bi tebe, koko bi lutuko. Oj, mala moja, obrijala macu, pa mi ne da, joj, pa mi ne da, da joj vidi facu, da joj vidi facu. Mala moja, obrijala macu, joj, pa mi ne da, pa mi ne da, da joj vidi facu. Sam trebamo ispijat. Jes čuo, vole? Ti ćeš upakao. Te sklonice da vidim koji mi je. Da mi se smera slika. Šta je da? Maj. Oj, kad zapjeva momče iz daleka, ustaj mala. Oj, ustaj mala, znade šta te čeka, znade šta te čeka. Kad zapjeva momče iz daleka, joj, ustaj mala, ustaj mala, znade šta te čeka. Doček i kafa na tacu.